Drugari, da li vi znate, da li možete pretpostaviti šta je ovo? Ajde, ja E, ovo da srce je... Popit challenge i misteriozne kutije! Zdravo, drugari! Pošto trenutno nemamo pomoćnika, ja sam svašta nešto sama pripremala, raznorazne popite i varijante popita, što će biti, ja mislim, i najinteresantnije u ovom videu. Arija će u ovom challenge-u sa misterioznim kutijama imati jedinstvenu priliku da baš u svakom krugu bira kutiju koju bude poželjela. Imaćemo 10 rundi, a pobednica ovog challenge-a bit će ona koja na kraju osvoji najviše popita. Pa Arija, želim ti puno sreće. I ja te isto. Hvala ti, a da ne dužimo dalje sa pričom, odmah krećemo u prvu rundu. I evo smo u prvoj rundi, kutije su tu. Arija je vrlo uzbuđena. Arija, odmah kaže, zadržavaš ili rotiramo? Zadržavam. Arija je rešila da zadrži. Hajde da otkrijemo šta se krije u njenoj kutiji. Šta je ovo? Kakav je to popit? Ha? Ne znam. Ajde malo, pipni ga. Hop, hop, hop. Hop. Arija, šta je to? To je čokoladni popit. Pa probaj malo. Hajde, probaj malo, zasladi se. Arija, jesi li ikada probala popit čokoladni? Pa to je prava čokolada. Eto, malo smo nalili jedan popit. I poslužila nam je kao odlična modlica za čokoladni popit. A da vidimo šta sam osvojila ja. I dok se Arija smeška i zaslađuje sa čokoladnim popitom, evo ja ću sad otvoriti svoju kutiju. A tamo je pravi popit. Jeste da je Arija sada dobila jednu slatku nagradu, ali ja sam, boga mi, pobela sa 1-0 ovom challenge-u, jer sam već osvojila jedan popit. Arija, ti sad nekako, ona se zbunila. Pa šta je sada lepše, dobijati takve stvari ili prosto pobediti ovom challenge-u? Idemo, drugari, odmah u drugu rundu. I evo nas u drugoj rundi. Arija, zadržavaš ili rotiramo? Opet zadržavam. Opet zadržavaš. Hajde da otvoriš prvo ti, hajde brzo. Hajde. Wow, pogledajte, kao spinner. E, da vidimo što sam osvojila ja. Wow, pogledajte, moj spinner. Ej, Arija, pa sada smo osvojile obe po popit. Ove kao, da. Ali možemo da napravimo jedno malo takmičenje, da vidimo koji će se duže vrteti, a onda idemo u treću rundu. 3, 4, sad! Ja mislim da će tvoj da izgubi. Ovo je vrlo neizvesno, drugari, prosto ne mogu da verujem. Činilo se kao da ću ja izgubiti, ali sada se dešava nešto čudno i... Moj će da izgubi. I pobedila sam ja! Idemo u treću rundu! I trenutno je 2-1 za mamu. Jeste li u trećoj rundi ćeš možda izjednačiti, reci mi, zadržavaš ili rotiraš? Rotiram. Hajde da rotiramo. Mogu li... Možda ja sad prvo otvoriti. Ajde. Hajde da vidimo šta se to krije kod mene. Drugari, kod mene je jedna delicious, crvena delicious jabuka. Kakva vez jabuka ima sa svim ovim? Arija, da vidimo šta se to krije kod tebe u kutiji. Wow! Wow! Žinovski popit! U obliku jabuke, drugari, pogledajte samo koliko je ovo veliki popit, kako su lepe boje i u obliku je jabuke. Zato sam ja dobila ovu jabučicu. I evo dok Arija bocka svoj džinovski popit u obliku jabuke, ja ću reći drugarima da si ti, Arija, u trećoj rundi upravo izjednačila rezultat na 2-2, a mi idemo u četvrtu rundu. Četvrta runda, zadržavaš ili rotiraš? Rotiram. Hoćeš ti prvo da otvoriš, ajde? Ajde da vidimo šta se to krije kod Arije.
Kod Arije jedan plišani, jednorog. A kod mene, drugari, čekajte da vidimo šta je to kod mene. Ta-da-da-dam! Upravo sam osvojila ovog jednoroga. Pogledajte samo. A ovaj ti još više pucka. Ova strana, da vidimo. Drugari, to bi značilo da je trenutno 3-2 za mene, a mi idemo odmah u petu rundu. I evo nas u petoj rundi. Hoćeš malo da vidimo šta mi se krije, da li nešto zvecka? A, šta li je to? Dobro, zadržavaš ili rotiraš? Brzo. Rotiram. Ajde, Arija rizikuje. Dobro, da vidimo. Arija, šta si dobila ti? Arija. Arija je dobila jednu šećernu ovu lizalicu. Izvoli, Arija. Da vidimo šta sam to dobila ja. Čekajte. Drugari, opet imam sreće. Pogledajte ovaj maleni, maleni popit. Kaže Arija, bolje pucka s druge strane, evo ga. Pogledajte samo kako je slatka Arija, poveća 4-2 za mene, bože, sve sam ti popite osvojila. A ti, hoćeš li probati tu lizalicu? Ej, vidi, jednu sam pripremila i za sebe. Odakle ti je? Pa kupila sam i jednu za sebe da se onako zasladim. Ali brzo idemo u šestu rundu. Šesta je runda, Arija se ne odvaja od njene lizalice. Hajde, Arija, reci ti sada meni, da li zadržavaš ili rotiraš? Zadržavam. Zadržavaš? Ko će prvi da otvara? Ajde ti. Ajde, da vidimo. Wow! Evo ga! Još jedan popit, da toliko imam sreće. Ali očigledno da će se Arija nasladiti u ovom videu. Da. Dakle, sada je, koliko se meni čini, 2:5. Da. 5 popita, 1, 2, 3, 4, 5, jo. A da vidimo šta je Arija to sada dobila. Da vidimo. Wow! Wow! Drugari, vidite! Šta je ovo? Šta li je to, Arija? Pa probaj malo da bocneš, hajde. Probaj. Jel hoće? Jel hoće? Hoće. Drugari, da li vi znate, da li možete pretpostaviti šta je ovo? Ajde. E, ovo srce je... Ovo srce je zapravo jedna velika gumena bombona. Čekaj, ne može, Arija, gricni. Gricni. Drugari, otkriću vam tajnu. Uzela sam ovaj popit, rastopila gumene medice i još neke gumene bombonice i napravila popit od gumenih bombonica. Dakle, ovo je još jedna popit poslastica. Kako ti to mogla da napraviš? Bilo je jako teško izvući, ali čekaj, moram ja malo da probam. Predivno. Dakle, u šestom krugu imali smo gumenu bombonicu, džinovsku gumenu, zapravo bombonu u obliku popita, a ja sam osvojila još jedan popit. Bože me sačuvaj, idemo odmah u sedmu rundu. 5-2 za mamu. Jeste, baš imam sreće, ali mi smo sad u sedmoj rundi. Arija, reci, zadržavaš ili rotiraš? Rotiram. Arija rotira. Ovo će biti vrlo jedan interesantan krug, to jest runda. Hoćeš prvo da otvoraš ili... Ajde prvo, ajde ti prvo otvori. Ajde prvo. Ajde, moći ću ti. Pogledajte, drugari, šta je Arija osvojila. Pokažite mu. Ajde, nema pojma šta je ovo. Ovo jeste jedan popit. Pogledajte ga. Popitlet. Da, ali on je vrlo neobičan. Arija, pokušaj sada da potisneš ovo. Čekaj, čekaj sekundu. Evo ga, stižem sa jednom činijom. Arija, pokušaj sada da potisneš, hajde. Hajde. I ljudi, ja ovo... Šta je to, Arija? Stvarno ne znam šta. Pogledajte, drugari, kako je ovo interesantno. Hajde, potisni. Arija, to je led. I to led obojen... Jesi sve izvadila? Da. Led obojen sa bojama za torte i kolače. Pazi, molim te sada da nešto ne umažeš. Da, pogledajte ovaj led.
A pogledajte ovaj. Pogledajte, molim vas. E, sad sam ga umazala sa Aria. Pogledaj, ovdje imamo neke zlatne perlice. Drugari, ne znam da li to možete da vidite. Evo ovako. Da, dobro. Ali čekaj, ima tu... Pomeri to. Ova. Polako. Evo ovdje imamo još jedan. Pogledaj, cvet je unutra, Aria. Zamrznut cvet. Pogledajte, unutra su perlice i biserčići. I imamo led u žutoj, plavoj boji. Nisi pokazala ovo. Je li to interesantno, Aria? Da. A, evo imamo još jedan crveni sa nekim perlicama. Napravit ćemo haos ovdje na stolu. Hajde brzo da operemo ruke pa da vidimo šta se to nalazi u moje kutiji. I drugari, nadam se da je vama bilo interesantno kao i Ari da vide ove male obojene lidiće, obojene sa bojama za torte i kolače. Možda tako bojiš. Da, Aria, inače osvojila si bojem pošto si osvojila još jedan ovaj popit. Dakle, sada je 5-3 za mene, a kod mene se drugari krije... Još jedan popit, dakle kod mene je lepkir popit, da, tako da je sada zapravo 3-6, to je 6-3 za mene. E sada ovdje imamo nešto što je ledeno, ali ovaj leptir menja boju na suncu, pa hajmo Aria brzo na terasu da istopimo taj led i da vidimo koju će boju dobiti ovaj leptir kada ga budemo izlažili suncu. 3-4, sad! I drugari, naš leptir je poljubičastio. Pogledajte samo kako je lep, a ovdje imamo ove šarene ledene kuglice. Pogledajte samo, prvo sam spustila ove biserne kuglice u popit, a onda sam nalila vodom. A pogledajte ovaj kako je lep. I sada će se taj led rastopiti, a naš leptir je toliko divan. Baš interesantno, Aria, što ovaj popit mijenja boju. Da. Hajmo sada brzo u osmu rundu. Osma runda je 6-3 za mene. Aria, zadržavaš ili rotiraš? Rotiram. Dobro. Opa. Joj. Ko će prvi da otvori? Ja. Hajde, otvori. Čekaj. Izvadi, pokaži drugarima. Drugari, Aria opet nema sreće. Dobila je ledeni popit. Hoćeš ti malo da zaletiš prstiće? Rasladiš prstiće. Da, drugari, ledeni popit je odličan za ove vruće dane kada je potrebno malo rasladiti prstiće. Aria, ti možeš sada da se rasladiš. I evo, Aria malo rasklađuje svoje prstiće. Hoćeš li malo da lizneš led možda? Može. Hajde, pazi ti se ne zalepi jezik. Jel se lepi? Malo da rasladiš jezik. Hajde da vidimo šta se to krije u mojoj kutiji. Stvarno nije fair. Ne znam da li je fair ili nije, zapravo ovo je igra na sreću, tako da šta da radim. A kod mene se krije popit u obliku kruga, to je upravo onaj popit. Baš ima sreće. Imam sreće, to je upravo onaj popit koji sam ja napunila vodom i napravila baš ovaj, evo vidite. Ovo je sladoled. Evo, pogledajte. E, tako, dakle, sada je 7-3 za mene. A mi brzo idemo u deveti krug. Deveti, pretposlednji krug. Aria, zadržavaš ili rotiraš? Zadržavam. Hajde, otvori onda da vidimo šta... Aria je dobila jabuku, zatvorio. Aria je dobila jabuku. Zašto je ona dobila jabuku sada? Aria, uzmi malo. Zdrava je jabuka. Ona je dobila jabuku zato što sam ja dobila ovaj džinovski popit u obliku jabuke. Jeste, pokaži one koji si ti dobila. Ova je drugačijih boja. I ja. A kod Arije su boje malo pastelnije. Pa drugari, Aria, stvarno baš imam sreće. Ja više sad i ne znam, znam samo da sam pobedila. Ali, drugari, ostaje nam posljednja 10. runda i hajde da ispoštujemo ovaj challenge. 10. I drugari, došli smo do samog kraja. Evo nas u 10. rundi. Aria, reci mi da li zadržavaš ili rotiraš? Zadržavam. Idemo, idemo, idemo. Wow, Aria!
Pogledaj ovaj popit napunjen čokoladnim bombonicama. Yay! Da li ti se sviđa? No. Hajde, hajde da vidimo. Da, pa tako se vade te bombonice. Eto. Ne, ne, ukreti, ne. Dobro, to bi bilo to, a da vidimo šta sam... Ovo neću se zaglavila. Da, hajde stavi, znaš kako je interesantno stavljati ovaj bombonice, okreni popit i počni da stavljaš bombonice. A, pogledajte drugari kako zanimljiva ideja da poređate ove, lepo spusti. I taman su toliko velike da stanu unutra, ako želite samo ovako. Čekaj, ne, pogrešan sam. Gde je ovaj? Evo ga. Pić. Zanimljivo, hajde da vidimo šta sam to osvojila ja. Gde baš mi je zanima? Da vidimo, hajde pomozi mi, a čekaj, čekaj. I za kraj, evo još jednog popita u obliku zvezdice napunjenog sa ovim bombonicama. Tako da, Arija, sada možemo da se zasladimo, a ja sam... I da se igramo. I da se igramo, jeste. Hajde da vidimo šta sam sve to osvojila ja, šta si sve to osvojila ti. I drugari, kao što ste mogli da vidite, 9-4 je za mene, nadam se da nisam pogrešila. Sada ćemo da prebrojimo da li ja zaista imam 9 popita. Evo ga. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. I 8. Nije i 8, nego 9. A da vidimo koje popite sve dobila Arija. 1. 2. 3. I 4. Ovaj mali preslatki spinner. Mnogo mi se sviđa, nek su kupili na moru. Da. Drugari, nadam se da je vama bilo zabavno sa nama. Dakle, ovaj challenge sa popitima je meni barem bio vrlo interesantan. I meni. Ukoliko vam se svidao ovaj video, obavezno ga lajkujte i pretplatite se na naš YouTube kanal. Naravno, majice, Arija Kice i naše bluzice i Duksić Popsić. Još mu nije vreme, ali uskoro će biti. Možete pronaći samo na našem web shopu www.arijakids.com i obavezno nas zapratite na našem Instagram profilu Arija donja crta kids, donja crta channel, kao i na TikToku Arija donja crta akc. A mi se drugari uskoro vidimo u novim Arijinim avanturama. Ćao! Ej, daj mi to popi! Ma na kraju će se ovo i biti Arijin, džabu sam ja sve ovo osvojila.